Dobroveče, poštovani gledalci. Naredne tri epizode TV Slagalice biće određene susretom našeg drugog polufinalnog para. Reč je o izvanrednim mladim takmičarima koji ste upoznali u dosadašnjim epizodama TV Slagalice. A prvi od njih ili takmičar koji se večeras nalazi na poziciji našeg plavog takmičara je Branimir Arsić. Branimira znamo po dobru, po odličnom rezultatu još iz perioda kvalifikacije za četvrtfinale. Tada su ostvarili 7 pobjeda. Očigledno je bilo jako dobro i u četvrtfinalu. Pa da, bilo je dobro. Sad su se malo slegli utisci i svakako da sam zadovoljan mojim prethodnim nastupima, ali naravno želim da pokažem što veće znanje i u polufinalu i naravno da probam da se dokopam tog drugog mesta u finalu. A da li je sada možda koncentracija izraženija upravo zbog ovog nivoa takmičenja? Pa ja mislim da je koncentracija izraženija zato što je odsutnija trema ovog puta u odnosu na prošle nastupe. Imate iskustvo i dobar rezultat, tako da jasno da. Dakle, fokusirajte se, neka bude onako kako vi želite, izvolite na svoju poziciju. Branimir je ekonomista, ima 25 godina i dolazi iz Veternika, a Marija Nikolić je profesorka matematike, poreklom je iz Valjeva, radi ovde u Beogradu, ako sam dobro zapamtila, je li tako? Lepo ste znanje pokazali u kvalifikacijama za četvrtfinale, onda je bilo odlično u četvrtfinalu. Da, to je bilo baš iznenađenje. Protiv Stojana koji je bio jako dobar takmičar. On je imao 7 pobjeda u kvalifikacijama, ali ja to sam malo imala više sreće. Zapamtila sam vas po velikoj želji da idete napred, da gurete napred i da nekako osvajate slagalicu korak po korak. Pa dobro, malo po malo. Moj je tačan ili nije? Pa jeste možda, da. Kad sam se prijavila uopšte nisam ni sanjala da će do ovde doći, tako da ovo je za mene baš veliki uspeh, a u buduće kako bude. Bitno je to da se igramo dobro i da nešto novo naučim. Izvolite vi na svoju poziciju pa da počnemo da se igramo slagalice, naravno. Gledamo koje će slova odabrati Branimir. Izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. Č, Ana. Stop, stop, stop. Ist. Stop, stop, stop. R, er. Stop, stop, stop. I, l, k. Vreme. Branimire, kako počinjemo večerašnje takmičenje? Samo 7. Dobro, koliko je slovo vaše prvoj reči? 6. Da čujemo reči. Nečista. Vaša je? Rečita. Dobro. Prihvatit ćemo nečista. Naša sadrži 11 slova i to je reč skretničari. Evo drugog dela slagalice i slova koje će odabrati Marija. Izvolite, Marija. Hvala. Stop. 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 T, alje. Stop. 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 I, s, v. Stop. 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 E, T, O. Stop. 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 P, E, R. Vreme. Thank you.
Marija, u prvoj reči je bilo 6 slova, a u drugoj? 11. Odlično. Kako je kod vas, Branimir? Takođe. Odlično mu reči. Prosvetitelj. Vaša? Preosetljiva. I naša je prosvetitelj. Zato prihvatamo Marijinu reči i još dodajemo nagradne poene. Odlično. Nastavljamo TV Slagalicu igrom Moj broj. Branimir prvi traži svoj broj, a to će biti? Stop, stop, stop. 217, a do ovog broja možete doći pomoću brojeva 8, 5, 3, 3, 15, 50. Vreme. Branimir, upisujemo tačan broj, tako? U vašu kućicu, Marija? 50. Da čujemo Branimirov postupak. 5 puta 3 puta 15, minus 8. I to je taj broj, evo i našeg postupka, koji se ne razlikuje od vašeg. Da pogledamo sada Marijin broj. Stop, stop, stop. 989. Stop. A pored osnovnih računskih operacija, Marija će koristiti brojeve 91, 57, 15, 75. Vreme. Marija, koji broj upisujemo? 990. Tačan. Odlično. Čujemo postupak. Otvorena zagrada. 75 minus 9. Zatvorena zagrada. Puta 15 minus 1. Odlično. Evo našeg postupka. Nema potrebe da ga iščitavamo. Pred nama je igra korak po korak, a prvi deo igre određen je ovim korakom. Ima veze sa konjima? Griva. Ne, Marija, vi? Potkovica. Nije. Nemački je vrsta kunića. Izvolite. Dalje. Marija, vi? Pas. Ne. Metal nije vatreno oružje. Branimir je u prednosti. Dalje. Marija, izvolite. Dalje. Ime je dobio po vrsti ornamenta. Da li je ovaj korak pomogao? Ne. Vama, Marija? Ne. Otvorit ćemo sledeći. Bez poslednja dva slova postaje planina sa nacionalnim parkom. Šta kažete? Možda Šarac. Odlično, tako je, upravo Šarac. I evo preostala dva koraka. Iz njega je pucao Nikoletina Bursać, a jahao ga je Kraljević Marko.
To je šarac, šareni konj ili šarac, vrsta kunića, nemački šarac, mitraljec šarac, šar planina ili šara. Odlično, 11 poena za Branimira. Očekuje nas drugi deo ove igre, nadamo se velikim poenima. Vidimo kako će biti Marija. Njegova čorba je riblja. Šta kažete? Post. Ne. Možda Bora Đorđević. Nije. Njegov sapun je biljni. Izvolite sad, Marija, vi. Mast. Ne. Ranimira, vi. Idemo dalje. Njegove karte su za tarot. Marija, na potezu ste? Ne znam. Branimir, vi? Dalje. Evo četvrta koraka. Njegova pesma je himna. Šta kažete sada, Marija? Dalje. A vi, Branimir? Dalje. Idemo dalje. Pored njega je tamnovao grof Monte Cristo. Izvolite. Dalje. Probam, Marsej. Odlično ste probali, tako je, Marsej. I evo preostala dva koraka. U njemu je ubijen kralj Aleksandar Karađorđević, najveća je luka Francuske. To je Marsej, svi znamo za francusku himnu Marseljeza, marsejske tarot karte, marsejski sapun i marsejska čorba. Odlično je ovoga puta poen za vas, Branimire, i to 9 poena. Da li će razlika u poenima biti smanjena i za koliko znaćemo nakon igre s kočko koju počinje Branimir? Izvolite. Hvala. Tref, tref, herc, herc. U prvoj kombinaciji imamo jedan pogođeni znak, ali se ne nalazi na adekvatnom mestu. Herc, tri pika. Sačekat ćemo treću kombinaciju. Tri karoa, tref. Isto je kao i u prvoj. Zvezda, zvezda, tref, zvezda. Tri pogođena. Zvezda, zvezda, tref, skočko. Odlično, svi su simboli, tu samo ih bolje rasporedite. Skočko, zvezda, tref, zvezda. Evo šanse za Mariju, izvolite. Zvezda, skočko, tref, zvezda. Da vidimo. Da li je to adekvatan raspored? Jeste. To je tačna kombinacija. Marija. Imate priliku da napravite svoju tačnu kombinaciju. Izvolite, počnite. Hvala. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena simbola, od kojih jedan jeste na dobro mesto. Skočko, tref, pik, pik. Dva pogođena u drugoj kombinaciji. Skočko, tref, herc, herc. Tri pogođena. Skočko, tref, herc, kar. Tri pogođena, ali sada se jedan simbol ne nalazi na dobro mesto. Skočko, tref, zvezda, herc. Odlično. To je tačna kombinacija. Bravo, Marija. Razlika u poenima jeste smanjena, ali evo novog izazova koji se zove Ko zna, zna. Prvo pitanje glasi ovako. Koju stilsku figuru prepoznajete u stihu Zubi su joj dva niza bisera? Izvolite, Branimira. Metafora. Tako je, to je metafora. Otvorit ćemo drugo pitanje. Ko je komponovao operu Don Pasquale? Gaetano Donizetti. Evo trećeg. Koliko litera ima u kubnom decimetru vode? Marija, koliko? Jedan. Tačno, jedan, odlično. Da pogledamo četvrto pitanje. Kako se naziva gvozdeno postolje na kojem stoji topovska cev? To je lafet. Naše peto pitanje glasi ovako. Kako se naziva centralni deo mrežnjače poznat i kao tačka jasnog vida?
to je žuta mrlja. Evo šestog pitanja. Iz koje porodice poticala despotica Jerina Branković? Ova srpska vladarka grčkog porekla poticala je iz porodice Kantakuzina. Evo i sedmog pitanja. Ko je autor knjige Izvolite u bajku sa Crvenkapom? Ljubivoje Ršumović. Da vidimo osmo. Ko igra glavnu žensku ulogu u filmu Skupljači perja? Olivera Vučo ili Olivera Katarina. Evo i pretposlednjeg. Pregrađivanjem koje reke je nastalo Veštačko jezero Gazivode? Šta kažete, Branimir? Možda Ibra. Tako je, reke Ibar na severu Kosova. I evo poslednjeg pitanja. Koje godine su održane prve letnje olimpijske igre na Azijskom tlu? Branimir? 1964. A znate gde? Tokio. Odlično, tako je. Da vidimo što će nam doneti asocijacije. Prvo otvara Branimir. Kako počinjemo? B4. B4. Era. Doba. Ne. B3. Kaledonija. Nova. Tako je, nova. Konačno. Super. Ne. G4. Vrednost. Hartija. Ne. G3. Opticaj. Šta kažete, Marija? Konačno star. Ne. A4. Lefkada. Pod G novac. Pod G jeste novac, konačno bi bilo. Da nije konačno drahma. Nije. A3. Krv. Ostrvo. Ostrvo, sad konačno. Možete li? Ili idemo dalje? Dalje. Izvolite, Branimire. V4. Polutar. Dalje. V3. Pojas. Dalje. Idemo dalje. V2. Hemisfere. Pod V... Zemlja. Nije. V1. Linija. Ne mogu se setim dalje. V-ekvator. Tako je, i konačno? Gvineja. Gvineja, odlično. Tako je, ostrvo Nova Gvineja, država ekvatorijalna Gvineja i vrsta novca Gvineja. Dobro, uz malo muke, lepo je rešena prva asocijacija, da vidimo kako će biti u drugoj. Marija, koje ćemo polje otvoriti za početak? B3. Anđeo. Čuvar. Ne. B4. Ikar. Krila. Tako je. Konačno, rukomet. Nije. A3. Džokej. Da nije konačno mrav. Nije. A4. Potkovica. Konj. Konj, tako je. Konj, Pegaz. Krila. Tako je, Pegaz. Konj, krila, Poseidon, sazvežđe i tako se dolazi do konačnog rešenja ili do pojma Pegaz, a evo i objašnjenja. Krileti konj Pegaz je prema grčkoj mitologiji bio Poseidonov sin koga je Zevs pretvorio u sazvežđe. Prvi susret našeg trećeg polufinalnog para završen je ovim rezultatom. Branimir je osvojio 123 poena, a Marija 51 poen. Marija, da je moglo bolje, moglo je. Da, svakako. Sad tako je kako je, ali srećom imat ćete priliku i sutra i preko sutra uveče da ipak pokažete to znanje kojim raspolažete. Pa da, nije bilo loše, malo je pade dekoncentracija malo u drugoj igri, ali opet nije toliko baš strašno. Šta će vam reći đaci za igru Moj broj? Pa ništa, verovatno će im poslužiti za ubuduće, uvek da me podsjećaju na to. Dobro, dobro, izvući ćete se, ne sumnjam ja u to. Dobro, zajedno da čestitamo Branimiru, može? Naravno. Kako da ne, i tekako zasluženo. Uf, pa da, u jednom trenutku nije mi bilo svejedno, posle nule na skočku. Naravno, pitanja u ko zna zna su prilagođena stadionu takmičenja u kojem smo, pa su bile i malo teže, ali asocijacije su me izvukle. Da nije bilo asocijacija, ko
ko zna šta bitno. Dobro, dobro, ipak se malo relaksirajte, ima vremena do sledećeg susreta, odnosno do sutra uveče, a budite i zadovoljni. Naravno, da, rezultat je tu. Kako da ne. Dobro, na ovom mestu ćemo završiti 52. TV Slagalicu u našem 105. ciklusu. Nastavlja se susret, odnosno takmičenje između Marije i Branimira. Vidite i sami, reč je o dvoje mladih izvanrednih ljudi. Vidjet ćemo šta će doneti sutrašnja emisija. Stoga budite sa nama u 7 uveče. Sve najbolje vam želim.